Bude Grđen da iskoristim zatisje na R1. Dakle, ovako, otišao do Radio Klub Novi Beograd ovde, po pozivu našeg operatera Petra, došao ovde, pogledao, to su džakovi koji su spremljeni za intervencije niže odnosno uzvodno od Vosurničkog mosta. Na Novom Beogradu je sve mirno, sve je u redu i nasip je skoro 3 metra viši od vode. Eto toliko, odjava. Dobro, Kizo, skrati malo, pozdrav. Pa ovako, drugari, pozdrav i dobrodošli u jedan specijalan klip. Verovatno, ukoliko ste upućeni u situaciju koja se dešava u našoj zemlji, znate o čemu se radi. Naime, reč je o katastrofalnim poplavama koje su zadesile, evo ja ću ovde na Google Earth da vam prikažem, znači koje su zadesile ovaj ovde deo Balkana, našu zemlju, Bosnu, Republiku Srpsku i bilo je pre nas gore po Mađarskoj i Austriji, možda i u Sloveniji nešto. Znači sve je to krenulo kada je, to jest bilo je mnogo padavina, znači neviđenih padavina do sada, koliko sam ja upućen u sve to, znači za 2 dana je palo više kiše nego što obično padne za 2 meseca. Tako da su sve reke nabujale, probile bedeme i poplavile su mnogo gradova i sela u ovom delu Srbije. Znači, konkretno je u pitanju Šabac, zatim Obrenovac, vidite ovde u ovom slivu reke Save se nalaze. Takođe, verovatno su i ovi manji gradovi i ova manja mesta takođe ugrožena, samo što se o njima toliko ne govori na TV-u, ali evo ovako kada se pogleda, znači reklo bi se da ukoliko je voda se izdvela, znači ovde u Šapcu, znači verovatno je i nizvodno još gore situacija. Ja pretpostavljam da, nisam siguran, ali pretpostavljam da voda teče ovako od ozgo na dole. Vidimo da tu imamo i ova, dobro, ovo je malo udaljeno, tako da ovo nije toliko strašno. Recimo ovo bi trebalo da je isto ugroženo, ovo ovde, evo ga Obrenovac, znači lepo je kada se živi ovako u nekom gradu do reke, ali vidimo da je situacija sada tako zajebana da vrlo lako može da se desi to izlivanje i onda praktično ceo grad nestane pod vodom. Bizarno, stvarno. Sinoć je bila akcija, znači svako ko je hteo mogo je da ode kao dobrovoljac da pomogne u akciji pravljanja bedema i spašavanja ljudi koji su ostali zarobljeni ovde. Bokije, su stvari moje koje sam donio Dasteru i koje je bio sa kombijem, jel znaš možda da su mi negde dostupne da mogu da... Pretpostavljam da ih spašavaju tako što ih evakuišu. Nisam siguran što možda ova ekipa sa Interexa može da ti odgovori, da li se čumo Interex da odgovori kad će neko? Pretpostavljam da evakuišu ljude tako što ih prebaci ovamo na drugu obalu gde je ovaj Klenak i zatim dalje idu ovamo možda na neki high ground ako ima ili ne znam ja već gde su im ti sabirni centri za evakuisane ljude. American Express can alert you instantly if we suspect a fraudulent purchase. Nažalost imamo reklamu u posljednju. This is what membership does.
Nisam siguran na koji način bi mogli da pomognemo ovim ljudima koji su stvarno doživjeli katastrofu. Možete da zamislite, ja to ne mogu da zamislim, vjerovatno ima nekog ko je odatle, kome se nešto to tako desilo. Ja stvarno mi je žao zbog svega toga, ali nezamislivo je da samo u toku jednog dana nadođe toliko voda, u istoriji nije zabeleženo da je tolika količina vode nadošla odjednom i onda poplavi celu kuću do krova, automobile, obradive površine i... Tako je, trudnica se po prijavi nalazi još uvijek tu. I sve ostale stvari i sve što ste gradili celog života, ostanete bez ičega samo u jednom trenutku. Reci, Vlado, imam 2 autobusa, evo ih stižu vamo, gde ih šaljem? Sad pa nadalje, do daljnjih, sve šaljem u FMP. U FMP. Gledam, obli Sava. Kaži, Dole. Slušao sam sada, to jest čuli ste vi da su već počeli da prave ovde nasipe za Novi Beograd, koji su 3 metra veći od nivoa vode, ne bi trebalo da stigne toliko veliki jak talas, ali... Kod Inteksa na vezi, preneli smo informaciju za Svetog Save broj 13 Čamcima, ali samo čekamo da neko ode do tamo. Vidite Obrenovac koliko je udaljen od Beograda. Očekuju se, koliko sam ja čuo, još jedan ili možda i 2 nova poplavna talasa. Ponovit ću, ako jeste, u Karadžića 66 nalazi se telo starije ženske osobe koja je u toku današnjeg dana preminula, tako su nam javile 3 osobe koje su bile koje su kod nje izbegle u kući. Njena ćerka živi na drugom kraju grada koji nije poplavljen i ona još uvijek ništa ne zna. Imamo tu broj telefona. Ne bi možda bilo loše ako niko nije pogledao u 66 Vuka Karadžića da utvrdi o čemu se radi, pa onda neko i da javi ćerki u situaciji. Kao što čujete, to je samo jedna od situacija koje se dešavaju. Takođe isto kažu da ovde u Sremskoj Mitrovici može isto da dođe do izlivanja reke, međutim imaju nasipe i mislim da su se već na vreme evakuisali, a mislim da bi bilo koje od ovih područja, ovde Velike Radinci, Stojanović i RM Boganj, bilo sigurno, jer voda ipak ne može da dođe do ovde, može da zahvati taj neki priobalni deo, koliko sam ja upućen u to. Tako da ukoliko se malo na periferiji sklone ljudi, trebalo bi da bude ok. Ja ovaj klip želim čisto da napravim, da iskažem svoje mišljenje o ovoj situaciji. Stvarno sam zatečen svim ovim, juče sam baš ceo dan proveo gledajući šta se dešava. Otkrio sam ovako razne ove streamove, kao što možete da čujete u pozadini. Šerovao sam koliko sam mogao sve informacije. Nije nam prijavljen broj stana, nije nam prijavljen broj stana. Ova pomoć što se šalje putem ovih SMS-ova, nisam hteo da pošaljem poruku iz razloga što je to možda scam. Verovatno nije, ali baš sinoć kada se pojavilo, isto je bila glasina da je to scam, kao što je bilo i glasina da su ljudi, zamislite ovo, ljudi su gledali da podignu cene svim onim proizvodima koji se sada masovno kupuju, kao što je flaširana voda, zatim čuo sam za čizme da je bio slučaj, baš interesantan, šta još, kabanice,
ne znam ja, na mnogo proizvoda je skočila bila cena drastično, zbog toga što su ljudi onako u histeriji i straha masovno otišli da kupuju. Tako da mislim da je sada već ok ta situacija sa tim SMS porukama, tako da ću možda, to je sigurno ću danas poslati jednu. Za neki pola sata će krenuti osmorici iz Beograda, pa će odatle povući tim istim vozilima odatle svi ljudi koji nisu od danas. Bar je dobro što... Stari, ne mogu autobusi da čekaju više kod mosta. Na stari punkt i odatle ćemo ih prebacivati dalje. Nisam siguran da li ovo na streamu govore o Šapcu ili o Obrenovcu. Znači ovaj mali autobus i traktori su krenuli preko mosta, gube vreme. U Obrenovcu imamo jedan most ovdje. Traktori voze do punkta. Nemojte da se zajebamo, zgazit će neko, posle ćemo napraviti bedak. Okej, ajde, preneću vamo. Vidite, znači da su ljudi dosta već i izmoreni cijelom ovom situacijom i neki od njih su već 2-3 dana tamo. Nego htio sam da vidim da li možemo da vidimo populaciju ovog mesta. Prošao od mosta do Bedema, znači ono što bi trebalo da uradimo je da vidimo da savjetujemo sve ljude u čamcima da onda voze iz ovih ulica tih tu na most, da bi od mosta onda kamionom ih transportovali do ovde do Bedema, okej? Okej, razumeo sam te za sada, ali samo mi ponovi, koji most, mali, veliki, šta? 52.000 ljudi iz popisa iz 2011. Most mislim na ovu lokaciju gde je Kaćurić, znači oni su tu sakupljali grupe ljudi i onda ih kasnije čamcima prepakivali u druge čamce i transportovali na Bedem. Međutim, sada je ta ulica Kralja Petra prohodna za kamion, tako da svi čamci iz Vojvode Mišića, Vučka Karadžića i tog kraja koji su do sad išli na Bedem, najbolje da idu na most gde je Kaćurić bio do sad. Boki, razumem šta pričaš, ali je mnogo teško to iskoordinirati ovde na terenu iz razloga što ljudi dosta ne poznaju ovaj deo, tako da objasniti im gde treba da dođu sa ljudima je vrlo komplikovano. Ovde imamo razrađen sistem evakuacije i ljudi odmah ulaze u traktore i u velike mašine i idu ka... Potvrdi, je li prošlo ovo? Primljeno, znači još 8 ljudi dolazi ekipa.